Teorínie. Pešika, som rekla. Zavolá ti mo. Kašim. Ivana. Ispituje. Ivana, koľko je 8 puta 2? 5. Nije tačno, 6! Ne mogu ja više ovako, moram keca. Ivana. Čekaj. Kad A centimetar ide pre dužini B, šta se dešava? Šta ću ti ško neka kačarka? To ti je... A vi čitate. Ja ju znam na pamet! Pitam tebe! Sam nekad naučiš to! Sam mu rekla! Da naučite ovo za ponedeljak! Zašto niste? Još jedna jedinica.